Dosta ste lepo, baš si ga lepo pohvalio, svaka ti čast. Izvolite, gospodine Miloše. Prvo pitanje, kad si video dete svoje? Pre 8 meseci. Kad si je postao par? A brate, nećemo te stvari, brate. Sad ćemo, idemo do kraja sad. Nećemo povedeš. Kad se tovari, nećemo, nećemo, nećemo to. Nećemo, rekao sam ti to, neću. I kraj. Znači, on je čovjek. 8 meseci. Nećemo o porodici. O čemu ćemo? Jesi bio gospodin čovjek? Da li se... Jako profesionalni stolar. Šta? Dobro. Na što si spao? A, hoćeš da idemo u... Znači, upravo ćeš ti da priču. Šta ti rekao Sloba? Šta ti radi čerka? Da po... rekao sam, znači, slušajte ovako, znači, pitanja postavljam ja, da li ja i vi odgovarate. Da li ja u bilo čemu? A ja ću da stavim takmičenje sada, znači, ja, slušaj ovako. Rekao, alo, Daško? A može kaže ko što hoće, bre. Može, čuješ? I ti, Sloba, i ti čuo, bre. Alo? E, čuješ? Slobodno, ja ću sada postavim glasanje na YouTube-u da vidimo ko je vas... Ne dam, boli ga je na... Dobro, sve je redno. Znači, alo, bez toga, hoćete prekidam live? Prekidam live sina onda. Sahraniš te. Moja čerka je... Peri noge, spavaš u patikama, sliko sam te. Ću da pokažem. Ja sam gdje danas... A ja ga sliko juče sa kamenog telefona, znači crne, bele čarape crne. Kakve su tvoje, ću da vidim. Ajde skidi, ajde vidim. A kakvi će biti kad izađem ovdje? Ajde skidi patike. A kak se to radi? Ajde, skidemo ti i ja, ajde. Ajde vidimo, skinite vidimo, ajde vidimo, ajde. Ajde da vidimo kakve su čarape tebi i njemu, da vidimo, ajde. Skine. Ujebo te. Razim dole na prve. Ne, su iste tako. Ne, tvoje su gore. Pošto ih ne pereš i ne menjaš svaki dan. A ti menjaš. Pošto više nemaš od koga da ukradeš čarape. A sad ću ti pokažem mi sliku kako su ti betonirali. Može skinješ patiku, znaš ko je zavratilo. Ne, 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 pilo. Ujevo, ti iste smo čoveč. Pa ne verujem baš da su iste. Tu su ne. Zalepile. Dobro, znači noge su prljave obojici, tu ste nerešeni. Da. Nerešeni. Ali ne smrdu, moje noge ne smrdu. I ovog, zatvorite. Dobro. Ajmo neka pitanja, pitanja, neka pitanja, pitanja. Ovo su žordanke. I ne rešu. A da pričamo o porodicu, to nećemo. Pa nećemo. Prosto što? Nemoj da ulazimo u to. Nego samo ćeš ti da pričaš. Kopić, te ima ovako novo kod tebe. Imaš neku devojčicu? Kakvi su ti planovi? Čujem da izdaješ album isto. Pevački, na to mislim. Imao sam. Ja devojku. Imaš devojku? Davno to sam imao, jeste. Imao sam. Ona živjela pora mene, u ja tu, ona tu odmah. Dobro. Ubili smo se tamo. I? I ništa. I ona rekla... Pff, kako odmah je ubijaju, brat. Meni ne. Šta je rekla? Ni meni. Šta je rekla? Šta je rekla, bre? A imaš devojku, ja sam rekao ne. Ona rekla, e sad će da imaš devojku, ja kao. Koju ona rekla, ajde i ona me poljubila. Ustavila ja nju i otišli smo u sumce, šetali smo. Dobro, hoće da je ženiš, nećeš? Ne. Tebi je sad vreme da se ženiš, tako? Ženila se. Udala se ona? Da. 16 godina, u 17 ima. O tati imala u 7 godine i ja 7. Ona 17. Ništa te ne razumem, malo si godine pobrgao. Brate, ja vam, kako vam noge smrde, to je nemoguće nešto. Nego ovo što govori. Ne spavao i uče. Tebi smrde noge na ruke, a ruke ti smrde na usta. Ma puši kurac. Znači, to svakavim ja. Ajde ovako, pitanje za kopija. 5 domaćih životinja da mi nabrojiš. 5. 5, da. Domaćih. 10. Tigar. Evo, ovdje se najavljuju moje koca. Čekaj, zatvori prozor, pošto nema veze, izrat ću smrad. Najavljuju su moje koca. Ma zatvori prozor, bre. Domaće, pusti ga, Draško. 5 domaćih životinja da nabrojiš. Ajde, rekao si zec, tigar, imaš još 3, ajde. Lav. Lav, četvrta. Jelen. Dobro, peta. Tigar. To si rekao već. Dobre. To nisu... Čekaj, stani.